Druga grupa kredita su krediti za likvidnost, koji obuhvataju i kratkoročne i kredite za trajna obrtna sredstva i u ovoj grupi kredita, u ovom programu krediti za likvidnost će se plasirati pod povoljnim uslovima, jer se neznatno takođe produžava rok vraćanja, ali se i značajno smanjuje kamata. Treća grupa kredita su krediti za preduzetnike, za mala i srednja preduzetnike, U okviru ovih kredita predviđeni su i posebni programi za žensko preduzetništvo. Smatramo da su žene neiskorišćeni resurs Srbije i da su u prethodnom periodu pokazale da ona preduzeća, posebno u oblasti usluga, čiji su vlasnici i direktori žene, posluju jako dobro i pokazuju izuzetnu odgovornost kako prema ekonomskoj, tako i prema društvenoj opravdanosti finansiranja. U okviru ovog programa su i stari zanati, podrška onima koji će održati proizvodnju iz starih zanata, kao naša obaveza da sačuvamo i kulturno-istorijsko nasleđe i tradiciju u ovoj proizvodnji. Na kraju, tu su i start-up krediti, to su oni mikrobiznisi koji podrazumevaju otvaranje novih preduzeća, zapošljavanja novih ljudi, i ovaj program je program koji traje već nekoliko godina i daje značajne rezultate.